Svoj pobjego, stari moj! Vidi ga je. Ajmo u ovom videu jedno 2500 lajkova, ha? Može? Šta je ovo za intro, sunce ti ljubim? Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video! Danas radimo reakciju na Brawl Stars otvaranje bokseva, kutija. Dobio sam bio neku ideju od vas na Instagramu, tak da ako niste zapratili na Instagramu, link vam je dole u opisu ili samo napišite Arčer7 i to je to, zapratite me na Instagramu. Tak da idemo pogledati, da vidimo šta se to dešava, šta to ljudi rade kad dobe neke dobre brawlere. O neki Francuzi. A uši moje... Ovo je pobjego, stari moj! Vidi ga je! Ovo je pobjego! Damn! Stari moj, lik je pobjego, dobio brawlera nekog, lik je pobjego iz sobe. What? Ajde vidimo dalje. Aje! Aje! Vidi ga što je sretan, stari moj, kod je dobio na lotu. Ja inače nisam dobio još niti jednog legendary brawlera, tak da moje vrijeme tek slijedi, ali nemam niti jednog legendary brawlera. Dobro, kog briga što nemaš legendary brawlera. Ovaj lik je baš sretan, vidi se to njemu, pogledajte taj osmih. Ljudi moji, taj osmih, to je osmih od milion dolara. Kad dobijete Leona u ovom Brawl Starsu, jednostavno onak morate biti happy. Tako da frajer, GG za reakciju, ajmo dalje. Vidi ga, još uvijek skače, valjda još 3 dana kasnije, onak po ulici skako. Ja nemam pojma neko je to jezik, by the way, neki Francuz, šta ja znam šta je to. Ajde idemo dalje. We hit 21. All right. Here we go. Ajde, otvaraj te kutije. Can we get a drum roll? Brzo, nervozan sam. Tako. Boom. Inače, još nisam vidio, ja na mobitelu ne igram, ovo ne znam kak je otvaranje ovoga na mobitelu, ovog prvi put vidim ovo. Hajper. Isusa ti, dari moj, ako meni nisu sad bubnići ošli u tri lijepe, neće nikad. Oh. Elixir. To je to. Nice. Stari moj, tak puce. Dobio je Pipera. Šta ovo? We're gonna post it on Instagram. Uglavnom, frajer dobio Pipera, dakle reakcija je po meni nešto odabrat ću najbolju reakciju na kraju. Tako da ono, frajer se baš iznenadio i to je neki stari lik, tako da možete misliti kak je ono dok neki klinac dobije nekog legendary brawlera. Ja mislim da počupa sve kable ako je spojeno s nečim, uzme tastaturu i počne ovako lupat po stolu i nemam pojma, počne razbacivati sve oko sebe. Mislim, tako bi ja reagirao onakle da imam 10 godina. I da dobim tak nešto vrijedno, ajmo reći u nekoj igri, ono, jer nemam pojma zapravo koliko je to nebitno, ali meni bi bilo bitno, tak da vjerujem da ja kad ću dobiti, ako nekad dobijem Epic Brawlera ili Legendary Brawlera, da ću ja napraviti tak neku reakciju, da, ajmo dalje. Ajde vidimo što ovaj kaže, Mega Box otvara frajer, trus, evo Brawlera. Yes! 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 To je to! Yes! Samo yes! Slihaj da igre! אבל תודה! פאקינג! תודה! כמה כסף? כמה כסף? מיליון דולר אתם רוצים לקחת לי! מיליון! מיליון דולר! Stari moj, tvoj osmih je milion dolara, to jest ne tvoj, nego od onog frajera prije toga. Znači, frajer, ja sam očekivao neku brutalnu reakciju, nešto. Frajer je samo, yes, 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 ja sam očekivao da će počupat sve, da će boksnut kameru, nešto. A ne ovo, ej, šta je ovo? Ovo reakcija, ovo je, ne! Fuj. Dolar misraka za racela kakat li. A svi ovo glavno dobivaju, znači, gdje god da okrenu, to je svi, ajde. Ovaj prvi ga dobio isto. 119.000 subova ima frajer. Yes! Heš! Heš! Yes! Tako je, heš, my friend. Yes! Vedaš veli joj? Jeeeee, oh my god. Ali će se hvalit sutra u školi. Sali Sean Heber, zelo lo carih. Mislim da ovaj čak niti ne ide u školu. Ma! Još! Oh my god! Ovog će srce opalit, majke mi moje. Vidi ga. Ma! Štajm! Je cali štajm behad! Dva, znači dobio je frajer. Frajer je prvo dobio Leona i onda je Crowa dobio. Odmah poslije toga.
Pa koga sprda, stari moj? Oh my fucking ma! Oh my fucking ma! Reci do kraja. Ani ozari mi halom? Halom, halom. Ani halom, haverim, a? Od koji je to jezik? Ljudi, da mi napišite koji je jezik. Ovo, mater moj, ja ne razumijem šta priča ovaj tu. Ma? What the fuck? Ma? A trio of poisoned daggers as a super move, he leaps firing daggers both. Aha, dobro, već sam mislio da što sam poludio da... Oh! Ma? Ma? Ajde, to je to, prijatelju, a? Sam ću govorit ma, ej, ako sad dobije još nešto... Jocari Steinberg had? Steinberg, da. Ajmo dalje. Prijatelju. Ma, radim reakciju. Oh my... Movaj dalje. Oh my god! Hoćemo se čuvit sad tome krovu čitav dan ili ćeš muva dalje. Wow! Wow, tiket je dobio. Sad kad mu izleti još neki brawler, ej, ja ću puknut u kameru. Ciruma sah. Nemoj, oh nemoj opet. Sa štajm, bavata hat, kulam nacet lajk like, vsabal za... No, za fucking štajm, bavata hat! Ti što pričaš, me ovaj lik zabavam full. Ma? I'm full. Ajmo dalje. Opening! Tu su neki klinci, ovo će biti svega, daj smanji malo. What? El Primo! El Primo! Daj pet! Daj još jedan pet! Točno je ta reakcija bila da je bio facecam, čovječe. Doslovno, znači da su imali facecam, to je bilo tako neka reakcija. Daj pet, pa onda ovaj izmakne njemu pet, pa deba, pa ovu ponu, pa reku di si, ja imam novog brawlera, ti nemaš ništa, jadan si, idi van, plaći, zavijaj. Uglavnom, ova reakcija je bila onak, ne. Po meni je još uvijek najbolja ona prva reakcija koju smo vidjeli, tak da... Ali dobro, ima još, ja mislim da je jedna ili su dvije do kraja, da vidimo ko će pobijediti u ovom mini natjecanju. Ha! Tak da ono, let's go! Ajmo dalje. Ajde vidimo šta će ovaj otvorit. Oh, Spike! A ne, to je onaj iz početka, Ha! To je samo bio intro, valjda. Ošom! Ostavio sve! Radno mjesto, sve ostavio. Dobio Spike-a čovjek i... On je riješio to. Vidi ga. Vidi kakva mu je stolica, stari moj, pa nije ni čuo da mu je takva stolica, onako je, on je 100% dobio tri brawlera neka dobra i stolica ode, znači pogledajte mu stolicu, ma hiti ovo sve spužva viri van. Ili je valjda izlizao ovako, no, yes, yes! Oh my god, ako ovaj nije lud, ja ne znam ko je. I got Spike, frajer išao susedima reći da je dobio brawlera, da je dobio Spike-a, onak. Dobre, sine, smiri, smiri doživlja, ljudi moji, to je bilo to, ako vam se svidio ovaj video, ako želite da radimo još neke reakcije, možda neki gameplay, na neke funny moments, epic failove, što se tiče Brawl Starsa, obavezno mi napišite dole u komentaru, zapratite me na Instagramu, lajkajte ovaj video da dođemo do 2000 lajkova, možda 2500, nije ni bitno, a mi se vidimo u sljedećem videu. Spike, imam Spike-a, yes!